Pozdrav ljudi, samo jedan mali update. Vidim da mi šaljete komentare zašto nema klipa, zašto nema epizode. Pa to je zato što ne pratite Facebook stranicu. Ja tamo objavljujem sve update-ove vezane za kanal. Tako da evo, odmah vam je prilika da odete i zapratite stranicu, kojima naravno ko koristi Facebook, a verujem da većina vas koristi Facebook. Ono što se dešava to je da se priprema tribina i tribina će biti sutra. I sad, ja sam mislio da ljudi vide to na stranici, da većina vas zapravo prati stranicu, ali eto, možda sam i u pravu, a možda i nisam, a eto, za svaki slučaj da postavim i ovde klip, da najavim ovde preko kanala, za one koji možda nisu videli na stranici ili ne prate, nemaju Facebook i tako dalje. Znači, tribina se održava sutra, tema je Lich King, mit o Lich Kingu, pričat ćemo o različitim aspektima ovog fenomena. Tribine u okviru festivala epske fantastike. Imat ćete sve u deskripciji, u opisu videa, tako da ne moram sad da trošim vreme na klipu da vam o tome sve pričam. Znači, dođite, tribina će biti u 4 sata, tribina o Lich Kingu. Kao što sam rekao, znači neće biti lore, sad kao što je na kanalu, dakle ona tipična priča sa kanala, već ćemo da obrađujemo neke aspekte, neku psihologiju Lich Kinga, simboliku, paralele, mitološke paralele, pogotovo paralele u modernoj literaturi, medijima i tako dalje. Vidimo odakle Blizzard vuku inspiraciju kada je pravio Lich Kinga i tako dalje. Tako da eto, otprilike o tome će biti reči, ko može neka dođe. Ko ne može, vidjet ćemo da li će to moći da se snimi, sad to nije bila praksa, tako da opet ponavljam, sutra u 4 sata, Dom omladine, Warcraft tribina Lich King. Vidimo se, do sledećeg puta, pozdrav!